Pa ovako, počelo je 16. juna kad su krenule one poplave ovdje, stanova je dosta stradalo. Nama je tada ulivalo preko krova. Znači, preko krova u svim prostorijama je lilo kao da je sipao neko kofama. Znači, preko struje je sve išlo. Mi su se bojali da će doći do nekog strujnog udara. Najviše zbog deteta, jer ne možemo da mu objasnimo. Ne smije, ni, u početku nismo znali kako da gasimo struju, jer on ne može da bude potpuno mraku. Pa smo tu, pošto je nas zahvatilo nevreme u gradu, ja sam gledala na šišanje, tu smo došli, bila pola metra vode na ulicama gore. Kad smo došli iz autobusa ovdje, kad smo došli, to je bilo svuda vode, puno dvorište, pune sobe. Brat ne zna više gdje da skuplja, onda sve se to nekako završilo, onda je 19. jula kad je bila oluja, onda je sve to diglo. Znači, krov je stradao dosta, crepovi su odleteli, neki su popucale trule letve i tako. Mi smo to gledali od 19. jula posle da narednih 5 dana, pošto je kiša nastavila da pade još 2 dana. I onda smo strepali da će to da suruši, da će to sve da padne. I stalno zbog te struje što ide preko štendera. I onda smo uspeli nekako da pozivimo novac. Non stop smo dežurali, nismo mogli ne spavamo ni ništa. Znači, samo da bi nekako nešto sanirali, da zatvorimo bar te rupe koliko možemo. Međutim, kad smo našli majstora posle 5 dana i kupili malo nešto materijala, polovnih crepova i gredi nekih, čisto da pokrijemo koliko možemo, to se sve urušilo, bukvalno taj dan, sve je palo. Krov, plafon, Bogu hvala da niko nije stradao, dete mi je spavalo u sobi. Najbliže što je moglo da, ne daj Bože, da padne na njega, to je bio dimnjak koji je bio na pola metra od njega. Srećom, to je neki bio zid između te dve sobe koji je spasio cijelu situaciju. I tako, znači, posle toga sve je otešlo, stvari, podovi, zidovi, sve bukvalno. Znači, ne znam šta da vam kažem, znači, u momentu smo ostali bez svega. Borim se sad koliko mogu, šta mogu. Pokrenuta je akcija, zahvaljujući dobrim ljudima. Posle nekoliko dana ja više ne mogu ni da popamtim sve. Marko se javio i rekao je da želi da pomogne, da vidimo šta može da se uradi. Tako, skupilo se par dobrih ljudi, Bogu hvala, u celoj nesreći. I krenulo je nešto da se dešava. Ja sam uspela da potpišem ugovor sa fondacijom Humanost preko granica. Mm-hmm. Bez granice, pardon. Humanost bez granica, i očekujemo taj humanitarni broj da bi mogli ljudi da šalju SMS poruke. I nadamo se tako da će koliko ko može, mislim, bar tu poruku pošalje, nama će mnogo znati. Vi se sada nalazite sa sinom u privremenom smeštaju na aerodromu, je li tako? Jeste, to je neka stara garsonjera, uslovi su isto jako loši, ali ja sam zahvalan Bogu što imam samo krov nad glavom, jer bukvalno smo bili na ulici, roditelji su stari ostali ovdje, otac mi je šlogiran. Ja sam morala sklonim dete jer ima posebne potrebe i tako nekako se snalazim sad. Do 1. septembra imamo taj smeštaj od prijateljicine pokojne rođake. Tako da mi znači to dosta, jer kad nemate gde, onda... Možete samo, znači, koristiti smeštaj do 1. septembra? Pa, mogu ja i dalje, ali mi je jako nezgodno zbog škole, dosta je udaljeno. Aj, vidite ovo vreme, non stop kiša, sve, znači ja juče dok sam morala da jurim fondacije, znači jako je teško sa detetom po nevremenu ići, ili kad izgubite autobus, nemam novca da ja plaćam taksi da stavim.
Tako da, eto, znači pre svega zbog njega, ja normalno mogu da se snađem uvek. Naravno. Ali on je vezan za mene, ja sam i pratilac i u školi i sve.